bila generalna konferencija u Beču i ja se sećam, našli smo se tamo sa velikim brojem vernika iz cele Jugoslavije. Mi smo iz Pule došli u Zagreb, iz Zagreba je išlo nekoliko autobusa u Beč i to je bila jedna divna manifestacija. Tog leta, posle tog mog prvog izlaska i oduševljenja i veličinom crkve adventističke, jer tad sam imao prvi put priliku da vidim toliko puno adventista i kao dete sećam se, pitao sam, nano, su ovo sve naši? Da, kaže, to su sve adventisti, došli su iz celog sveta. Bilo je tu i crnih, i žutih, i svih kontinenta. To je ostavilo veliki utisak na mene. Brzo posle toga imao sam priliku da budem i u Italiji, u Veneciji, i čuveni Trst. I tog leta ja sam doneo jednu odluku, čvrstu odluku, da ću jednog dana živeti u inostranstvu. Da li ste razmišljali da na vreme kada ste doneli odluku, da jednu važnu odluku u svome životu? Ja nisam ni bio svestan šta sam odlučio, ali sam odlučio da ću živeti u inostranstvu. I život je tekao dalje. Sa 12 godina doneti takvu odluku, ona je promenljiva, svakako. Kasnije sam želeo da postanem propovednik. Međutim, Boži putevi nisu naši putevi. Danas sam želeo da prođemo malo kratko kroz istoriju koga apostol Pavle stavlja u knjigu Jevrejima u 11. glavi u imena velikana Biblije. Ali hajdete da, ako imate Biblije, otvorite, jer njegova priča je istorija u tri glave, u 6. glavi, 7. i 8. Dakle, Gedeon, čovek koji je čovek velikog potencijala, Bog je imao velike planove sa njime, i počinjemo sa 6. glavom, gde govori i daje nam taj background gde oni žive, kako žive, a sinovi Izraeljevi činiše što je zlo pred Gospodom i Gospod ih dade u ruke Medijanima za 7 godina. I ruka Medijanska nad Izraeljem je bila, te od straha Medijanskog načiniše sebi sinovi Izraeljevi jame koje su po gorama i pećinama počeli da odlaze sa svojih ognjišta. A Medijani i ostali, Amaličani i ostali sa Bliskog istoka su dolazili, pljačkali su, oduzimali su njihovu hranu, stoku. Dolazili su iz delova Gaze, sve do Gaze su išli, ne ostavljajući hrane Izraelju. I dolazimo do trenutka kada je Izrael zavapio Bogu i kazao: Bože, Gospod, Bože, pomozi nam. Bože, izbavi nas. Ja verujem da smo u životu imali prilike kada smo dolazili pred Gospoda i tražili od Gospoda da nas izbavi, da nam pomogne. Šta je Gospod uradio? Da li je Gospod ostao, odnosno da li je Bog ostao ravnodušan? Ne, Gospod im je poslao proroka, sinovima Izraeljevima, i on im je kazao ovako, veli Bog Izraeljev: ja sam vas izveo iz zemlje Misirske, izveo sam vas iz doma ropskoga, izbavio sam vas iz ruke Misirske, iz ruku svih onih koji vas smučahu. Pa vam rekoh, kaže 10. stih dalje, ja sam Gospod Bog vaš, ne bojte se bogova Amorejovi u kojoj zemlji živite,
ali me niste poslušali, niste poslušali šta, glas moj. Potom dođe u 11. stihu dalje jedna divna scena. Potom dođe anđeo gospodnji. Anđeo gospodnji se u Starom zavetu spominje 58 puta. U tom trenutku, dakle, došao je anđeo gospodnji, sede pod hrastom Ofiri koji beše Joasa Jazerita i sin njegov Gedeon. Vršaše pčenicu na gumnu da bi pobegao s njom od Medijana. Pogledajte sliku našeg junaka, kasnije ćemo čitati, i kaže mu se, javlja mu se anđeo gospodnji i kaže mu: Gospod s tobom, hrabri junače. Možda interesantna slika, hrabri junak se sklonio, ali anđeo mu se javlja: Gospod s tobom, hrabri junače. A Gedeon mu reče, interesantna slika sada, Gedeon mu reče: O gospodaru moj, kada je Gospod s nama, zašto nas nađe sve ovo? I gde su sva čudesa njegova koja nam pripovedaše oci naši, govoreći: Nije li naš Gospod živeo iz Misira, izveo iz Misira? A sad nas je ostavio Gospod i predao ruke Medijanima. Šta je ovde prvo što je bilo važno Gedeonu? Gde su ta tvoja čuda? Gedeon se raspituje, gde su tvoji znaci, gde su ta čuda o kojima smo mi slušali? Mi očekujemo i čekamo danas da vidimo tvoja čuda i tvoje znake. Da li ih je Bog ostavio? Da li je Bog ostavio Izrael? Ne, oni su ostavili Boga, a Bog je bio tu i čekao da ponovo traže njegovo ime, da mu se ponovo obrati. Međutim, Gedeon ne moli Boga da ih izvuče, nego traži znake. I tu sada postaje interesantno da anđeo kaže, Gospod ga pogleda i reče mu, ne obraćajući pažnju na ovo što on govori, i kaže: Idi u toj sili svojoj, izbavit ćeš Izrael iz ruku medijanskih, ne poslah li te? A on mu reče: O gospode, čime ću izbaviti Izrael? Eto, rod je moj najsiromašniji u plemenu Manasinom, a ja sam najmanji u doma oca mojega. Da li je ovo istina? No, njegov otac je bio bogat čovek. I on baš bio najsiromašniji. Ali Bog dalje govori i prepoznaje problem koji Gedeon ima. Gedeon ima problem, prvo traži garancije, traži čuda, traži znake, a zatim vidimo da u stvari iza toga se krije nešto sasvim drugo. I Bog mu kaže, prepoznaje, ja ću biti s tobom, te ćeš pobiti te Medijane jednako. Ali i 17. stih ponovo dolazimo. Gedeon mu reče, ako sam našao milost pred tobom, šta kaže? Daj mi znak da ti govoriš sa mnom. Drugi put traži znak. Ok, Bog prihvata i kaže, ok, čekat ću te dok se ne vratiš, ali šta treba da ideš, idi da doneseš dar svoj da predam tebi. I Gedeon je otišao. Vi znate da u paganskom običaju je bilo da treba da se napravi atmosfera, da se napravi party, da napravi se lepa gozba, da bi moglo da se desi neko čudo. I otprilike, tako je nešto Gedeon razmišljao, otišao je kod svoje kuće, doneo je meso, hlebove, ovde kaže dalje, i tada anđeo pravi se prvo čudo. I Gedeon dobija, i anđeo gospodnji, kada je urađeno to čudo,
podiže se oganj sa stena, spali meso, hlebove i anđeo gospodnji otide ispred očiju njegovih. A Gedeon, videći da beše anđeo gospodnji, reče: ah, gospode, zato li videh anđela gospodnjem klicem k licu? U ono doba su verovali, ako vidite Boga licem k licu, da ćete umreti, poginuti na licu mesta. A gospod mu reče: budi miran. I šta je sledeće? Ne boj se. I ovo je jedna ključna stvar koju Gedeon ima u svom problemu, a to je da se bojao. Traži znake, traži dokaze i vidimo da nema poverenja, jer u stvari plaši se. Gedeon je načinio oltar gospodnji, gospodu, i nazvao ga mir gospodnji. I sledeći test, Bog poziva Gedeona da uzme junca i da ode kod svog oca, da rasture ili da uklone, da raskopaju oltar Valov koji ima otac tvoj. Vidimo iz ovoga da i on, i Gedeon, i njegov otac u stvari služe i Valu i Bogu isto vreme. Međutim, šta je interesantno sledeće? On je otišao, tada uze Gedeon 10 ljudi između sluga svojih i učini kako mu je zapovedio gospod, ali se bojaše doma oca svoga i meštana, te ne učini danju, nego učini noću. Sećate se Nikodima, kad je došao kod Isusa? Noću. Prepoznajemo li znake mnogo puta samih sebe, da koliko god da Bog čini čuda, koliko god da nam Bog da znake, koliko god da vidimo blagoslove, mi i dalje ostajemo plašljivi, šta će biti, da li će biti, i plašimo se. O, pa dobro, to je bilo, da li će ponovo biti? Sledeća scena, znamo da kada su ustali ujutru, kada su videli šta se desilo, odmah su prepoznali posle istrage ko je to uradio i došli su kod oca. Interesantno kako je otac reagovao, iz toga zaključujemo da je otac je kazao: ok, ako vi hoćete da pogubite Gedeona, ali ja bih vam pozvao da neka svaki Bog brani sebe, i ako je Bog, neka sam raspravi s njime što mu je raskopao oltar. Pustio je da natjeraju ljude da puste Bogu Valu da raspravi sa Gedeonom. I posle toga vidimo to drugo čudo, da je Bog sačuvao Gedeona. I kada nastavimo dalje da čitamo istoriju, sledeći primer imamo ovde, da tada reče Gedeon Bogu, 36. stih, reče Bogu: ako ćeš ti izbaviti mojom rukom Izrael kao što si kazao. 37. stih kaže: evo, ja ću metnuti runo na gumno, ako rosa bude samo na runu, a po svoj zemlji suvo, onda ću znati da ćeš mojom rukom izbaviti Izrael, kao što si kazao. Gedeon traži ponovo znak. Dokle? Koliko znakova je potrebno? Ja nisam protiv znakova i ne mislim da ne trebamo. Mi dobijamo znake mnogo puta od Boga i trebamo da se molimo. Ali ako nas je Bog stavio da radimo nešto i ako nas je pozvao da radimo i da učestvujemo, nemojmo postavljati pitanja, provjeravati Boga i plašiti se da li će to sve uspeti.
jer na kraju sve uspe onako kako je Bog želeo. Znamo tu istoriju, ujutru kad se probudio, čudo je učinjeno, međutim, dolazimo do 39. stiha, ponovo, kako je milosti Bog, ko bi rekao, pa opet, pa dokle hoćeš, jer sam ti već jednom pokazao. Opet reče Gedeon Bogu, nemoj se gnjeviti na me, da još progovorim još jednom, da obiđem runo još jednom. Dakle, paganski, u paganskom svetu oni su razmišljanju je Bog, ljudi su kontrolisali Boga, da tako kažem. Nisu dozvoljavali da Bog kontroliše njih. I vidimo da i Bog je učinio tako onu noć, prihvatio je, da kažemo, način rada sa Gedeonom, jer je želeo da ga zadobije, želeo je da ga stavi, da postane veliki heroj. I vidimo da u šestoj glavi tu se spominje Jahve, odnosno Bog, Jahve, onaj koji je dostupan, jako dostupan čoveku. A vidjet ćete u drugoj glavi se spominje Elihom na jevrejskom, dakle Bog koji je apstraktniji, jer u prevodu Jahve, dakle, znači govori o Bogu kao što čitamo u psalmu gde kaže i ako kreneš dolinom sena smrtoga, ja ću biti sa tobom, dakle, Jahve će biti sa mnom. A kada govorimo u drugom, ovom sedmom poglavlju, gde se Bog prelazi u Elihim i dakle, nešto što je apstraktnije, ali vidjet ćemo malo kasnije u osmoj glavi Boga nema. Ako pažljivo čitate istoriju, vidjet ćete. Kada idemo dalje, Gospod je kazao Gedeonu da krene da oslobodi narod. Oni su planirali da povedu veliku vojsku. Bog kaže, poznavajući Gedeona, kaže, Gospod reče, mnogo je naroda sa tobom, zato neću dati Medijanima u ruke, da ti se ne bi hvalio Izrael suprot meni, govoreći, moja me ruka izbavi. Dakle, uradit ćemo sa minimalnim brojem ljudi. Zašto? Zato što je već prepoznao u njemu da na kraju uspeha može da se desi da se narod hvali, da je to njegovo delo, ili da možemo da se hvalimo da smo to uradili mi i da zaboravimo gde je Bog. I zato je, iz ovoga zaključujemo da je jako važno da crkva, da narod, da pojedinac nikada ne potencira da je to njegovo ili narodno, nego da je to Božje. Hvala Bogu za ovo Božje delo u sakramentu. Kada ste donosili odluku, nismo svi došli istim avionom u sakramentu. Ali nas je Bog sastavio da možda 25, 18, 15, 10, 3, 2 godine budemo deo njegovih ruku dela. Znamo kako su odabrali vojnike i dolazimo do jedne slike kada Gedeon ima ponovo pitanje šta su znaci i vidimo da se plaši, a Bog mu kaže, ako se plašiš, uzmi još nekoga sa sobom, siđi u logor i tamo ćeš čuti ono što je trebao da čuje, da će u stvari pobeda biti Božja i Gedeonova. I znamo da kada su se pojavile 300 truba i ljudi,
da je ko doneo pobedu. U 7. glavi, u 22. stihu čitamo: Gospod obrati mač svakom na drugu, na druga njegovog po svemu logoru, te pobeže vojska. Bog je učinio. Nije bilo potrebno ni 300 vojnika. Kakvog li ohrabrenja za narod i za svakog od nas. I sada već u toj 8. glavi dolazimo do toga da kada je prešao Gedeon Jordan, čitam u 4. stihu, i 300 ljudi koja behu sa njime, a bili su umorni jer su gonili neprijatelje, odavde vidimo da se više ne pojavljuje Bog. Ono što se dalje desilo ostavlja veliki utisak u 8. glavi, u 20. stihu dalje čitamo, tada reče Jetru, prvencu svome, kada su sakupili svoje neprijatelje, kazao je svome sinu, najmlađem, da ustane i da pogubi, da dete uključi u osvetu, ali dete ne izvuče mač svoj jer se bojaše, jer beše još dete. Ovo nije bila više borba za narod, ovo nije više bilo mesto za da se Bog slavi, ovo je bila čista osveta koju je Gedeon uradio. Sledeći detalj, iako nije bio svestan onoga što je tu uradio, da tako kažemo, Izraeljci su bili oduševljeni sa vođom, bili su oduševljeni sa njime. To je razlog zašto je Bog kazao, ne želim da vam dam toliki broj ljudi, jer će na kraju biti to da ste vi uradili. Jer kakvi smo mi ljudi, volimo da gledamo u ljude, volimo da imamo vođe. A Gedeon im je kazao, neću vam ja biti gospodar, niti će vam sin moj biti gospodar. Gospodar će vam biti gospod. Ali kako se završava priča o Gedeonu i o narodu? 27. stih kaže, i Gedeon načini od toga oprečak i ostavi ga u svom gradu Ofri, i onda sav Izrael stade činiti preljubu. U engleskom prevodu ima jedan još čvršći prevod. Izrael stade da čini prostituciju za njim, i bi Gedeonu u domu njegovom zamka. Sećate se na početku, ko je bio tu gde je sada kum? Ko je tu sedeo? Tu je sedeo na početku anđeo gospodnji. A sad sedi idol. Jedan život gde u početku je Bog, život koji ide i na kraju se završava do pitanja kakav je moj život. I kaže, tu je bio kraj, tu je Gedeon umro, ali na istom mestu Biblija kaže da su tu načinili idola da slave ponovo Vala. Gedeon, veliki čovek, velikog potencijala, Bog, Jahve, imao veliki plan za njega, ali je bio lakoveran. On je u stvari bio enigma za samoga sebe, za narod, za sve nas. Nekoliko elemenata koje vidimo u ovom, koje se u stvari prenosi na mnoge nas, prvo je, a to je konstantna želja ili zabrinutost i želja da dobijam znake za
i za testiranje Boga. Nisu znaci problem, kao što sam kazao. Ja sam želeo da dođem na zapad i imao sam u glavi ideju Nemačku ili Švajcarsku. Ali je Bog krenuo da me vodi putem kojim sam ja najmanje očekivao. I kada sam hteo da idem na zapad, odveo me na istok. Kada sam hteo da odem u Francusku ili Kanadu, doveo me u Ameriku. Hteo sam da planiram i planiram mnogo što šta. Bog me doveo u Sakramento. Sada ću vam reći jednu stvar. U 1. aprila 1991. kada je bila nedelja, mi smo iz doma brata i sestre Božić, Stojković, Bože i Radovan, prešli u naš prvi apartman sa naših 2-3 torbe. Da, ujutru nismo imali ni šolju, ni tanjir. A nije bilo ni Starbucksa da možemo šolju. Ali znate šta je bilo uveč u 6 sati? Mi smo imali sve. I krevet, i televizor, i nekoliko servisa, tako da smo mogli posle i mi da damo drugome. Bog kad vodi, on čini čuda. Ali ta čuda ne otkriva i nisu u zakazano vreme. Meni niko nije kazao 1. aprila u 6 sati ćeš imati sve. Biblija ima principe koje iz nje izlaze, koje kaže kada Bog otkriva, kada se Bog otkriva, Bog se otkriva onda kome hoće, način na koji hoće, učini ono što on hoće i kad hoće. Ovo je jako važno da razumemo kad on hoće. Jer mi se molimo i hoćemo sada. Ne danas popodne, nego sada. Instant generacija. Slušao sam jedan primer, sestre Jelene White je došla jedna žena koja je pozvala nju da u određenog dana, u određeno vreme dođe kod nje, da će u njihovoj kući da bude sastanak gde će se u 8 sati uveče desiti čudo, da će Bog učiniti čudo. Sestra White razmišljala i onda je ponovila. Dakle, kažeš mi, iduće nedelje, u toliko i toliko sati, da budem kod tebe, u tvojoj kući, će se desiti, Bog će se otkriti. Ona je rekla da. A ona je odmah odgovorila, ja neću doći. Pitala je zašto? Zato što iz Biblije znamo da se Bog otkriva onima kada On hoće, a oni koji su u tom paganskom razmišljanju, oni tako doživljavaju Boga. Vi imate danas mnoge koji prave čuda i kažu dođite na našu evangelizaciju toliko i toliko sati, mi ćemo činiti čuda. Vi znate, Beni Hin i mnoge druge ministri koji pokušavaju u određeno vreme da čine čuda. Međutim, iz Biblije znamo da se čuda dešavaju onda kada Bog hoće. Ljudi ne mogu da kontrolišu Boga, Bog kontroliše ljude. I to je ono što želim da danas razumemo i da shvatimo. Vi znate primer molitve. Pavle se molio, pa je Bog uvek ispunio sve molitve. Isus se molio, ako je tvoja volja, Bože, oče. I da li je ispunjena?
Dakle, Bog uslišava molitve, odnosno Bog čini čuda i otkriva se onda kada On hoće. Drugi element i problem koji vidimo kod Gedeona, koji je vrlo izražen kod svih nas, a to je strah, nepoverenje, skepticizam. Gedeon non stop traži dokaze, traži znake. Sećam se kao mladić, nije bilo stvari da ne možemo da uradimo. Kako ne možemo? Pa ne možemo, tu je zid. Pa ako je zid, sklonit ćemo zid pa ćemo proći. I moguće je da se skloni zid. Međutim, šta se događa kada se ide putem koji nije, ne otkriva se onako kako Bog želi? Ja kad pogledam moj život do sada, ja mogu samo da kažem da sam hteo sve kako sam ja hteo, ja sebi ne bi tako dobro izmislio i napravio kao što mi je Bog napravio. Ja danas nemam nikakvog straha. Imam poverenje. Ne postavljam pitanja za znak. Naučio sam da je bio trenutak kada su se vrata otvarala u životu, ali bilo je trenutak kada su se vrata zatvarala. I nema svrhe taj zid pomerati, nego sačekati fino i doći je trenutak kada će se vrata ponovo otvoriti. I ne mora da se pomera zid, da se ruši. Ali se učimo strpljenju. Učim se strpljenju. Naučio sam se strpljenju. Mi danas imamo stalno pitanja šta će biti sa onim što radim, šta će biti danas, da li to što radim ima neku vrednost za sutra, zašto voleti, zašto činiti bilo šta, koji je značaj mog života. Nije loše u životu zastati kao što mi pokušavamo sada da se setimo i da sastavimo program onoga što se dešavalo za određeno vreme, za 25 godina ove crkve. Kada vidite sada, kada se sakuplja materijal, nećete verovati šta se sve tu događalo, mi smo pola pozaboravljali. Ali isto tako je dobro da se setimo i našeg života, da revidiramo nečega čega smo važnih odluka u životu donosili koje su nas dovele danas, dokle su nas dovele. Uz pomoć Božju, da nas je Bog sastavio da budemo zajedno. Zato bih vas pozvao da smisao života je u Bogu, da imamo poverenje u Boga, da se molimo Bogu, da se hrabrimo sa iskustvima koja smo imali u prošlosti, a svi smo ih imali. Možda nismo toliko pažljivo analizirali, ali uzmimo svoj život i probajmo da analiziramo. Bog će nam pomoći i otkriti da vidimo gde se sve otkrio. A najveće je čudo da smo danas živi i zdravi i u njegovom domu. Zašto je Pavle stavio Gedeona na listu heroja? Možda je video. Ali moj poziv je, ako nam je prva trećina života bila sa Bogom, a druga trećina prešla, i ako vidimo da Bog se povlači, da stavimo sebe na razmišljanje, da ne odemo na onu stranu gde se u zadnjoj trećini života neće pojaviti Bog, nego da vratimo svoj život na prvu polovinu, gde će Bog biti Jahve, gde će se otkrivati, gde će biti uz nas. Kao što psalmista kaže, i ako krenem dolinom sena smrtoga, neću se bojati zla, jer si ti sa mnom, štap tvoj i palica tvoja teše me. Amen. Nakon reči Božje
i poruke koje smo čuli.